Šesti po redu festival harmonike u Knjaževcu, prvi internacionalni Akordeon Fest, završen je u petak 8. aprila. U koncertnoj sali Osnovne muzičke škole Predrag Milošević nastupilo je svih 11 laureata, izabranih od strane stručnog žirija. Bilo je dosta dobrih kandidata, mislim da smo objektivno radili, da smo dobre odluke doneli, a mogu reći da smo baš zahvaljujući tome i uživali. Jeste bilo dosta posla, ali žiri mislim da je radio profesionalno i da smo mi u ovom svom poslu uživali. Profesor Rakić kaže da Akordeon Fest ima svetlu budućnost. Evo, posle svega mogu da primetim, znači da dam svoje utiske da Akordeon Fest uspeo. Mislim da ima značajnu, lepu perspektivu razvoja, da je možda tek napravio svoje prve korake, da može zaista da bude, kao što jeste, evo ovih nekoliko dana, centar nekih muzičkih dešavanja vezanih za harmoniku, da uopšte može u znatno široj meri da okupi učesnike iz cele Evrope. Na tome ćemo raditi svi zajedno, pre svega sa direktorkom muzičke škole i mislim da on samim svojim postojanjem, sad kad se radi već o našoj struci, daje značajan doprinos razvoju pedagogije i uopšte izvođaštva na harmonici. Po oceni direktorke muzičke škole Predrag Milošević, Martine Milošević, u Knjaževcu smo od 7. i 8. aprila imali praznik muzike, počevši od nastupa velikog Jurija Šiškina preko takmičenja pa sve do nastupa laureata. Mislim da smo ovih par dana u Knjaževcu zaista imali jedan praznik muzike, gde je harmonika naravno predstavljena na jedan sjajan način. Imali smo puno dobrih učesnika, jako dobre rezultate. Vi ste imali večeras priliku da čujete ovde svih 11 laureata iz svih kategorija. Koncert je večeras bio sjajan, sinoć smo imali božanstven koncert velikog Šiškina u Domu kulture pred prepunom salom. I eto, nekako večeras sve priveli kraju. Dobar odziv takmičara i prisustvo najboljih muzičara na harmonici najavljuje da će naredni Akordeon Fest biti još uspešniji i da će Knjaževac svakako postati regionalni centar harmonike na Balkanu.